je li sreća dobra ili loša, živi u vedroj mudrosti. Sada u početku da prekidam ovaj predivni uvod agrofobije jednog skupa umetnika koji su eto svoje radove poslali producentskoj kući R&S i tako upriličili još jedno poletanje letelice Liquid. Sve ono što bismo želeli da doživimo je ono što mislimo da će nas učiniti srećnim i onda kad stignemo na nivo za koji možda tog trenutka i nismo svesni da je prilično ispunjanje nekih želja od pre 2-3 godine, već imamo takvu hrpu želja u redu da napravimo red koji mora da se materializuje i ispunjava hiljadama života. A pošto postoji samo jedno pravilo ljubavi, a to je da niko ne ostane
nezadovoljen, onda možete zamisliti koliko uslugu sebi činimo ako se vezujemo za ono što želimo. Nasuprot toga, postoje nebrojeno mnogo talasa koji nas zapljuskuju svakog trenutka i iz svakog od njih mi imamo poruku da ono što je oko nas i što shvatamo kao mrtvu stvar i ono što pokušavamo da ispitujemo, izmerimo, izvagamo i damo joj 1000 parametara i definicija po kojima bi mogli s njom da manipulišemo, nije pravo, stvarno i ono stanje koje je zapravo odgovara istini. I zato idemo i na ovo putovanje. Već se nalazite u oblasti koja malo je pomerena i po vremenskoj i po drugim osama po kojima mi poimamo naš univerzum i u tom smislu možete da budete spremni za lagano uspinjanje prema nebeskim prostranstvima 1000 boja.